Ponedeljak je 12. avgust i želimo vam pre svega dobro jutro. Jutarnji intervju ove sedmice počinjemo gostovanjem Siniše Đurića iz Valjevske komunalne milicije. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Drago nam je da ste se odazvali našem pozivu. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu. Pa evo, počeo je letnji period, nakon dužeg vremena, da tako kažemo, počeo je neki taj noćni život. Da li imate više posla? Pa svakako, mislim, posle ovog perioda gde je jednostavno zbog situacije u celom svetu, gde samo kod nas, gde su mere koje su sprečavale ljude da na početku da izlaze, zatim je to sve bilo drugačije, malo opušteno, malo vraćeno, došli smo u poziciju da se sada, da je većina toga dozvoljeno i onda ljudi su kao i svugde željni svega. Znači, pa uz to dolazi do opuštanja i naravno uvek ima malo više problema nego u onom periodu gde je praktično većina toga bilo zabranjeno. Deca su na raspustu, ljudi su počeli da izlaze. Da li uopšte ima neki period, da li su vikendi i dalje onako na neki način kritični sa više posla ili to sad više nema veze? Pa pazite, posla ima svaki dan. Mislim, činjenica je da naravno vikendom ima više, jer većina dece je se vratila i završena je škola, studenti su došli, imate i posete ljudi koji dolaze u goste i tako dalje. Tako da je primećen jedan povećan broj ljudi koji se nalazi na ulicama našeg grada i u objektima. Da li je inače povećao se broj neke vrste nasilja, da li među onima koji su previše popili, da li ima oštećenja mobilijara, drveća, znakova, kanti za smeće, obično se one prevrću? Pa toga je bilo i pre, to nije nešto što je vezano za ovaj period, bilo je i pre, ali činjenica da otprilike je za određeni procenat to sve povećano, što je, da kažem, gledano s druge strane, neću da kažem normalno po znacima navoda, ali jednostavno očekivano da dođe do takve, do eskalacije, upravo iz razloga jer smo u prethodnom periodu, pazite, mi smo više od godinu dana bili pritisnuti zakonom, odlukama, uredbama i tako dalje, tako da je mnogo toga bilo zabranjeno, a sad je dosta toga relaksirano i onda je to normalna reakcija ljudi. Šta je najčešće, što su problemi sad na koje nailazite? Pa pazite, jednostavno, najveći problemi jesu ti ugostiteljski objekti. Da ne apostrofiramo, da ne budu sad oni, ne znam ja koliko problematični, ali svakako jesu, jer su sad svi počeli da rade. Radno vreme je promenjeno, vraćene su odluke grada koje su bile suspendovane praktično 15-16 meseci. Tako da je sad i radno vreme malo i produženo u odnosu na ono što je država predložila, znači što je bilo do 1 sat. Sad imamo da kod nas mogu noćni klubovi, znači odlukom grada i do 3 sata rade petak i subotu. Tako da najveći deo problema proističe iz tog dela, znači što ljudi se opuste, uđu u ugostiteljski objekat, malo više popiju i onda kreću problemi. Da li je dalje prisutan onaj problem u tešnjaru uriniranja u onim sporednim ulicama? Pa svakako da je prisutan. Tešnjar je jedna zona koja je ovako problematična po mnogo čemu, iako je činjenica da praktično u Tešnjaru sad imamo samo ugostiteljske objekte. Tešnjar u samom startu je bio nešto sasvim drugo, a sada imamo većinu Tešnjara, odnosno lokala u Tešnjaru su ugostiteljski objekti. Postoji neka ideja da se tim ugostiteljskim objektima, da kažem na neki način, muzika uskrati, ona muzika putem električnih uređaja i tako dalje. Inače, u samom Tešnjaru zabranjeno je iznošenje zvučnika napolje, zabranjeno je otvaranje prozora, vrata i tako dalje, baš da bi se taj nivo buke u Tešnjaru smanjio. Inače, kad se već dotičemo buke, dugogodišnji problem tih ljudi u Tešnjaru i delu Knez Miloševe koji se žale na buku. Da li se nešto radilo po tom pitanju? Da li se razgovaralo možda sa vlasnicima tih, zakupcima tih ugostiteljskih objekata? Na koji način se to može rešiti? Ili će proći i ovo leto? Pa pokušava se, činjenica je da gradska uprava pokušava na neki način da izmeni situaciju koja se dešava u Tešnjaru. Samim tim,
predlaže se i ideja je da to bude muzika koja, da kažemo, kako se popularno kaže, na ladno ili hladno, odnosno da to ne bude putem električnih uređaja i tako dalje. To je, naravno, ideja koju grad ima, s druge strane, naravno, svi ugostitelji su protiv toga. Znači, logično. Čim ih pitate šta oni misle o tome, oni su apsolutno protiv toga. S druge strane, mi imamo u samoj odluci da ovo što sam malo pre napomenuo za tešnjar, to ne važi za druge delove. E, onda imamo mogućnost koju koriste ugostitelji u Knez Miloševoj ulici da praktično muziku iznesu na ulicu, odnosno da oni koji proizvode muziku i zabavljaju taj narod koji je došao i sedi u baštama bude na ulici. S druge strane, to je... Mi smo i intervenisali nekoliko puta već, jer praktično ogromna količina buke koja se čuje u gradu praktično dolazi u račun. E sad, to nije zabranjeno, dozvoljeno je, u Tešnjaru je zabranjeno, ali sad imamo taj problem. Međutim, ja se zaista nadam da ćemo mi usvajanjem novih zakona koji su u pripremi, da ćemo mi doći u poziciju da se taj deo reguliše na drugi način. Na osnovu onoga što imamo da vidimo u zemljama u okruženju, to je regulisano drugačije, tako da ja verujem da ćemo mi i kod nas uskoro doći u poziciju da se buka meri na drugi način, odnosno ono što su ljudi imali prilike da vide od ljudi koji vode ovu državu i veće gradove, da se predlaže da praktično komunalna milicija ili neki drugi organ grada bude taj koji će imati mogućnost da meri buku. Znači, bit će ovlašen da meri buku. Samim tim, vi ćete na licu mesta biti u mogućnosti da izmerite buku i da u skladu sa tim i reagujete. Ako je količina buke veća, vi možete da zatvorite taj objekat, zavisi šta će već, kako će zakon predvideti ili će to biti neke kazne koje će naterati ljude da jednostavno više ne ulaze u taj problem. Ono što je naš problem ovde takođe u gradu je ovo šetalište pored Graca koje je prepuno automobila, pogotovo sada kada je lep period, kada je previše toplo pa svi žele da se rashlade pored Graca. Tamo je nekad kolaps. Da li ste već išli tamo, da li intervenišete? Kakav je savet građanima? Ne samo ove godine, mi jako dugo radimo Gradac. Mi imamo problem u Gracu jer je to praktično neka neregulisana zona, odnosno akti koji su sad na snazi nisu do kraja definisali kako koristiti Gradac kao jednu zaštićenu zonu, jedno izletište, šetalište koje bi trebalo drugačije da se koristi. Činjenica je da imate jedan broj ljudi koji uporno želi da dođe do mesta i da izađe na to mesto na Gracu, da se parkira na bankini, da iz automobila izađe i da odmah bude tu i da non stop provede vreme tu. To je sve zabranjeno. Imate saobraćajne znakove na ulazku u Gradac koji vam sve lepo kažu. Znači šta, da je zabranjeno parkiranje i sa leve i sa desne strane, grad već duži niz godina zakupljuje parking koji se nalazi sa leve strane gde svako može da se parkira besplatno. Znači, to je, grad je preuzeo tu obavezu i omogućio. Da li ste imali već situacija da je parking pun, pa možda ljudi se zato bar... Nikada nismo imali situaciju da je parking pun. Osim tog parkinga, vi imate parking od River Bar, koji je sad privatni, jer tamo ljudi drže ugostiteljski objekat, ali svakako jedan određen broj automobila može i tamo da stane. Znači, vi imate mogućnost da brzinom ne većom u 20 km na sat stignete do River Bara, parkirate se i da uživate u čarima prirode. Treća stvar je što vi imate na kraju šetališta, praktično imate restoran Vajati, gde takođe oni ljudi imaju svoj privatni parking koji je jako veliki. Znači, ako neko želi da dođe do kraja šetališta s kolima pa da koristi to, znači nikakav problem nije. Mi nismo imali opet da podvlačim situaciju da je jedan dan taj parking koji je zakupljen bio pun. Ali smo zato imali situaciju svaki dan da u nekoliko navrata, kada obilazimo Gradac, od 15 automobila, pa najviše bude parkirano na bankini, što je naravno zabranjeno. Mi to sankcionišemo, sankcioniše i saobraćajna policija, ali očigledno da to sve nije dovoljno. Kakva je saradnja sa komunalnom inspekcijom, sa saobraćajnom policijom?
Mi generalno imamo dobru saradnju, mislim, mi smo organizovani tako i komunalna inspekcija i mi smo kao predstavnici gradske uprave, to su dva različita odeljenja, ali koje se međusobno dopunjuju. Znači, saradnja je dobra, mi nemamo tih problema. Saradnja sa policijom je takođe dobra, mi smo ljudi koji rade, na terenu smo i jedni i drugi. Znači, naravno da ono što uočimo, što pripada njima ili oni uoče što pripada nama, oni nas obaveštavaju, tako da nije problem. Nije problem. Nikad u stvari nije problem bio saradnje. Ono što je problem jeste što je praktično smanjen broj izvršilaca koji se pojavljuju i u komunalnoj inspekciji i u komunalnoj miliciji. Jer praktično mi imamo u komunalnoj miliciji 8 ljudi koji radi na terenu. Za jedan grad kao što je Valjevo, mislim da cifra ne bi trebala bude manja od 25. S druge strane, i broj komunalnih inspektora takođe iz raznih odlazaka u penziju, odlazaka iz službe i tako dalje je smanjen. Tako da se i oni nalaze u poziciji da praktično ne mogu da rade svoj deo. Na sve to imamo situaciju koja se tiče COVID-a, gde je izmenom zakona zaštite stanovništva krajem prošle godine komunalni milicioner posle sanitarnog inspektora, sledeća stavka koja je najvažnija u celoj toj priči, gde mi imamo direktnu mogućnost kao i sanitarni inspektor da radimo. Ali vi morate shvatiti da, recimo, mi imamo 2 sanitarna inspektora za ceo okrug. To je sad situacija, tako se desilo. Mislim da je to, da to nije samo u okrugu, mislim da je to u našem okrugu Kolubarskom, gde imamo 6 općina, mislim da je to i šire malo veći problem. S druge strane, opštine koje su imale mogućnost novim zakonom da formiraju komunalnu miliciju nisu to iskoristili, pa da se na neki način zaštite. Tako da, dosta toga je još uvek škripi, ali ja se nadam da dogledno vreme da će sve biti kako treba. Pa evo, nadležni su najavili da će od danas pojačati kontrole poštovanja protivepidemijskih mera. Da li ćete biti uključeni u to? Da li se već izlazi na teren? Pa mi smo uključeni od samog starta, već sam vam rekao. I kada je krenulo vanredno stanje koje je 15. marta prošle godine uvedeno, pa do današnjeg dana komunalna policija, odnosno milicija, izvinjavam se, bili smo policija, je uzela aktivno učešće i jednostavno i predviđeni smo kao ljudi koji da rade taj deo, kao organ koji treba da radi taj deo, tako da mi imamo aktivno učešće u svemu tome i sastanci kolegijum gde se dogovara kako i šta raditi i dalje postoje, znači i dan danas se radi i radit će se pojačano, jer kao što ste imali priliku da vidite, ne samo u našoj zemlji, nego i u zemljama u okruženju, počinje ponovo da raste broj obolelih. Situacija kod nas je dobra što mi imamo dovoljno vakcina, da se ljudi vakcinišu, međutim nije dobro jer ljudi nisu iskoristili tu varijantu da se vakcinišu, da se zaštite na neki način. Tako da će sigurno u narednom periodu biti pojačane mere, jer ne vidim, vidim da i zemlje u okruženju i zemlje u Evropi najavljuju da će u jesen biti novi talas, što će svakako opet dovesti da mi moramo da reagujemo kao država na neki način. Koje će mere biti aktuelne, šta će se uvesti od mera, šta će se od mera suspendovati, to ćemo videti. Ali svakako očekujemo, znači, da će biti opet povećan broj ljudi koji su završeni. Pretpostavljam da se kontrola ovih mera najviše odnosi na trgovinske objekte, na teretane, na frizerske salone. Da li će se ti ljudi automatski kažnjavati za nepoštovanje mera ukoliko se uoči nešto, ili će to biti samo neka vrsta opomene sad za početak? Pa za početak će se naravno opominjati, međutim činjenica ako to preraste u nešto drugo, odnosno ako broj, ako cifre budu takve da jednostavno da se vidi povećanje, mi nemamo drugog izbora nego da kažnjavamo, jer jedini način kako možemo da dovedemo to u red jeste kaznama. Ako ovo prvo, znači ta upozorenja koja se rade, ne donese ništa dobro,
Prošle godine je bilo privođenja, kažnjavanja, nepoštovanje policijskog sata. Bilo je tu svega. Da li je to konačno se sad izbistrilo da se kaže ovako postupamo, ovako znamo, da se previše ne menjaju te odluke i kriznog štaba i države, da vas ne zbunjuju i vas i nas? Pa činjenica je da je bilo toga. Mislim, pazite, mere su se svaki dan, znači krizni štab i na nivou Republike, na nivou gradova, opština je zasedao svaki dan. I svaki dan su se neke mere pomerale kao reakcija na postojeće stanje. Činjenica je da je to dovelo, moglo da dovede u zabludu, moglo da dovede do nekih drugih pozicija koje nisu dobre, ali opet, kada pogledamo šta smo sve uradili, šta je sve iza nas, mogu reći da smo se mi kao država dosta dobro uhvatili u koštac sa pandemijom. Kako građani mogu da vas kontaktiraju ukoliko imaju neki problem? Koji je neki postupak kad prijave? Kako da vam se obrate ako nešto primete da ne je iz vaše nadležnosti? Pa pazite, još od samog početka rada komunalne milicije građani mogu da nas kontaktiraju direktno. Znači, vidi patrolu na ulici, mogu da se obrate, da kažu koji je problem, to ništa nije sporno. Drugi način jeste da se obrate pismenim putem na pisarnicu, predaju prijavu sa, ako imaju nekih dokaza i tako dalje, znači pismenu prijavu opišu u čemu je problem. Treći način jeste da putem maila kontaktiraju komunalnu miliciju i četvrti način jeste, mi imamo dežurni telefon, ponovit ću ga i sada, to je 064-875-2756. To je telefon koji je kod dežurne patrole i svi građani mogu, ako imaju neki problem, pogotovo ako taj problem treba urgentno rešiti, a ako to nije nešto urgentno, ja molim da ne zovu, odnosno da urade pismeno, ali ono što je urgentno, mogu da pozovu na ovaj telefon i patrola će izaći na lice mesta, vidjeti o čemu se radi i preduzeti potrebne mere. Pa, evo, nadam se da nećete imati baš previše posla u narednom periodu, da će vam biti mirnije leto. Hvala vam što ste bili naš gost. Ono što savjetujemo svim našim građanima je da se čuvaju ovih toplih i visokih temperatura i ostanite i dalje uz naš program.